tome kako se oni bave stočarstvom. Idemo na tu tematiku. U našoj poljoprivredi čak i vredni mladi ljudi mogu da propadnu, a kamoli oni koji se malo opuste. Miloš Gurmazović iz Drenovca kod Šapca se ne opušta. Ovih dana radi danonoćno kako bi spremio dovoljno stočne hrane za farmu krava. Danas je postalo skoro retko da neko mlađi sa toliko entuzijazma uđe u ovakav posao. Sve je već prepuno stočne hrane, bit će se laže ne za godinu dana, nego sigurno za do sledećeg godina ovo doba. Ali se trenutno skida kukuruz i sprema silaža od zrna. Pa ovde trenutno imamo 17 umatičenih grla, krava muzara. Moramo da radimo oko 35 hektara zemlje, koje je naše, koje je kirije, da bi ovo sve mogli da obslužimo. Predajemo od 150 do 200 litara mleka, sve zavisi kako je koja u laktaciji, ali prosek je do 200 litara mleka i to je to. Zanimljivo je da se ishrana ovih krava zasniva skoro isključivo na kukuruzu, zbog toga što Gurmazovići nemaju dovoljno svoje lucerke, a skupo je da je kupiju. Dakle, kukuruzna silaža je osnov ishrane, na to se dodaje, što je veoma zanimljivo, koji deo koncentrata mlevenog siliranog zrna kukuruza. Međutim, to i nije čak silirano u pravom smislu te reči, da je pala pH vrednost pa da se ukiselilo, nego se kukuruz skide i kruni se 25% vlage, praktično se kombajnira standardnim kombajnom, ne skide se u klipu pa da se kruni. Onda se melje i tako sa mlevencu bacuje u trenč dubine 3 metara u kojoj može da stane preko 20 tona takve mase. Čak se i pakuje u vreće, bukvalno se samo sabija u vreće, u džak, a onda se tako sobijene vreće pakuju na trenč kako bi istisnule vazduh iz ostatka mase. Iskustvo je pokazalo da se ovako spremljeno zrno nikad ne kvari. Dakle, to je dobar savjet i receptura ukoliko imate stoku. Pošto ipak krave i hvali celulozu, ishrani to se nadomešta davanjem jeftinih stvari tipa kukuruzovine, tako ovako skupljene po njivi i nekih drugih praktično otpadaka. Klasična kukuruzna silaža se sprema, pomalo naravno klasično, ali zanimljivo je da se kao pokrivka umesto peske i zemlje, što je kod nas najčešće koristi, na primjer, ili recimo stare gume su isto često, koristi samo cigla i slama, koje je kao neka vrsta izolatora, pogotovo preko leta kad se sprema silaža. Pokazalo se da silaža pokrivena slamom i nailonom ima mnogo manje gubitke nego ona pokrivena drugim prekrivkama. Ove godine smo se odlučili, posejali smo 5 hektara as kukuruza silaža, uradili smo 100 prikolica silaže, pretežno je silaža glavni obrok, radili smo i kukuruz, kukuruz meljamo u obliku jarme, isto taba se daje se kao sirova jarma, sa njoj dodajemo rezance i to je neki obrok trostruki, znači daje se u ta tri dela i to im je glavni obrok, pošto ove godine smo loši sa lucerkom, bilo je i vode, miši su nam napravili dosta štete, tako da im je među obrok dajemo samo sirak i šarovinu. Šarovinu? Da, može da, ovako, da, da, da. Čisto da, da se popune da, ovako? Čisto da se popune tom kabastom hranom, jedna manjka kabasta hrana. Ovo im je neki proteini, a kabaste hrane nemamo. Tako da s tim popunjujemo. A osnovni je kukuruz? Da, da, da. Ta da, jarma? Da. Radili smo već dugi niz godina, radimo o kukuruz do 25% vlage, meljemo ga, tabamo i tako ga dajemo. Bez ikakvog kvarenja, bez ičega, nikakvih problema imamo, ta jarma stoji u velikim količinama, stoji do 5-6 meseci u džakovima, koje u tim jamama. I to je to, nikakvih problema nemamo. Sam levena, normalno neko krupnije sito da bi mogli preživali normalno da jedu. Znači može i u džakovima praktično nabijati? Može, u džakovima se nabije i ne dobije tu kiselost koju dobija ako je kukuruz preko 30% vlage. Zanimljivo, znači ono se ošto ne ukiseli? Ne. Bez problema smo im davali svinjama, bez ikakvih problema. I svinjama? Da. A kako je konzumacija kod krava? Rado to jedu? Rado. Čak neće da jedu dok ne bacim u jarmu ostalo ovo što već dajem. A proteinski deo date im i sojenu sačmu? Da, dajemo im soje, ali u malom procentu, jer smo našu soju nismo pekli, nego dajemo im u obliku od 1,5 do 2%. Dajemo soju i dajemo suncokret. Normalno kupujemo ljuspu suncokreta i to im dajemo kao proteinski deo. Ovi godina kad je kukuruz tako reći džabe, najpametnije je da
ga ovako po znacima navoda investirate u budućnost. S obzirom na troškove sušenja i skladišta, ne postoji ekonomični način da se iskoristi zrno od ovoga, jer ovde nema ni troškova sušenja, ni nekih posebnih troškova skladišta. No kad smo kod toga, ipak makoliko da pazite na te investicije, ponekad čovek jednostavno ne može da izbegne zamku. Kao što vidite, Miloš ima odlične junice, o kravama brine najviše njegova majka, koja tela da odmah po teljenju smešta u bokseve napravljene od rešetaka koje su skinute sa tankova, pokazalo se to kao praktično i dobro, jeftino. Dakle, gospođa ih odgaja, napaja, brine o njime kao o kućnim ljubimcima, što objašnjava zašto junice tako pitome dolaze da se maze kad im priđete. I pored toga, stočari kao što je Gurmazović su ponekad jednostavno primorani, na primjer zbog toga da kupe gorivo, da svoje životinje daju budzašto. Iz ove štale je prodata junica. 10 dana preteljenje za svega 1200 evra. Kada se otelilo, to je vlasniku donelo 500 evra, što znači da su u suštini morali da prodaju junicu za svega 600 evra. Smešna cena za priplodnu životinju. Plan nam je da nešto prodamo, a nešto da se proširimo, što je i normalno. Planiramo da uradimo neku mini farmu za početak, nešto da se proširimo, ali opet kažem vam kako bude vreme i kako bude ovo stanje se menjalo, tako ćemo i raditi. Interesantno, ste morali nedavno da prodate po veoma niskoj ceni, veoma kvalitetnu junicu. Da, morali smo da prodamo, dali smo junicu oko 500 kg, koja je umatičena, za 10 dana je trebala da se oteli, što je posle i pokazalo, za 1200 eura. Samo 1200 eura? Da, da, nije moglo za više. E se otelila? Da, da, otelila je muško, samo tela. Znači ipak vam je trebao toliko novac za poljoprivredne... Pa da, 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 jednostavno za to gorivo koje je preskupo i te izdatke, samo seme, pšenice i sve ostalo što nam treba, što smo morali da kupimo, morali smo da damo. Nažalost, verovatno da ću uskoro morati da zbog investicija još neke od ovih životinja prodam. No i pored toga, Miloš entuzijasta, ovo je lep posao, nije lak. Pogotovo kada morate da radite sa mehanizacijom starom 30 godina, da se dovijate, da otplaćujete kredite i sve ostalo, ali je lep ovo posao. Ovo je posao gde je čovjek sam svoj gazda i sam sebi kroji kako će da radi, koliko će da radi i kako će da uradi. Nije problem raditi ništa, sve zavisi šta čovjek hoće da radi i naravno šta čovjek može da radi i gde se nalazi. Ovo nije neki težak posao, nije zahtevan sa mašinama kojima čovjek radi, može da opsluži i to je to. Znači možemo kaži da ste zadovoljni kao mlad čovjek? Zadovoljan, da, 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 zadovoljan. Jeste da nije baš sve potaman, ali ni u jednom poslu ne može sve da bude potaman. I to je to. To je sad pokazalo se u praksi da je lakše. Naši ljudi to gledaju tako, urade ratarstvo, završe taj deo posla, posle celu godinu dana su slobodni, a retko ko se, i posebno za krave. To retko ko. Za bikove se i odlučuju, ali za krave ne. A ili ima uopšte ljudi da hoće se baviti poljoprivredom ovako ovde, malo više? Pa slab. I više gravitiraju ka Mitrovici i Šapcu? Da, više gradovima. Više se daje zemlja pod kiriju i to je to. Završavaju i zadovoljaju se s tim. Suštinski je važno za Srbiju da ima što više ovakvih ljudi, da prave porodice, da rade, da uzgajaju dobru stoku i budu dobri u svom poslu. Svaka čast ovom mladom poljoprivredniku. Gledamo i komentarišemo kako će ovakvi ljudi uspeti bez obzira na vreme i na okolnosti. A mi nastavljamo emisiju prilozima naših dragih kolega dopisnika. Pričamo o pčelarstvu i pričamo o izuzetnom voćnjaku maline na 6 hektara, a pola je pokriveno protivgradnim mrežama. Milomir Stojić iz Zariljskog sela